Da li je PR mrtav stvarno? Definitivno nije mrtav zato što je on suština marketinga. Možda i najkompleksniji deo marketinga ili segment marketinga. Kako može PR da bude? Ti komuniciraš sa ljudima, ti pojašnjavaš određene stvari, ti im približavaš određene teme. Ako je čovjek mrtav, je PR. Svi dolaze do zaključka, neverovatnog, evo sad smo bili nedavno na jednoj konferenciji, da je čovek u centru svega. Znači više algoritmi nisu toliko bitni, više ništa nije toliko bitno koliko je bitan čovek. Sve je to PR. Sve je to deo PR-a, pa evo, ukratko odgovor na tvoje pitanje jeste da PR nije mrtav. Ja vas zahvaljujući AI-u mislim da nikada nije i življi, jer opet dolazimo do suštine, a to je šta je sadržaj, šta mi to plasiramo, šta mi to, o čemu govorimo, ko smo to mi, ta je naša reputacija. Da li će to biti influenceri, da li će to biti neka online kampanja, da li će to biti nešto, a opet dolazi AI. Znači AI ne prikuplja informacije od tebi tako što će neko reći Miki je najbolji. Miki mora da dokaže kroz tekstove, kroz objave, pa onda se vraćamo i tim nekim klasičnim medijima. Samo su se tu pojavili neki, ja bih rekla, glasniji koji su imali bolji PR, nešto modernije, nešto što je trend povukao i to je jednostavno postalo dominantno.